Na biračkom mestu broj 27 u Novim Banovcima zamenica predsednika biračkog odbora je Mirjana Srdić. Kako to obično biva po dnevnom rasporedu aktivnosti u biračkom odboru, vi ste zamenili predsednika. Kažite nam kako za vreme vaše dužnosti protiču izbori? Pa evo, dobro protiču. Do sada je 665 izašlo birača, otišli su u kućne posete. Tako da... Da li je bilo dosta kućnih poseta, mnogo? Pa 16. 16 kućnih poseta je bio. Da li možda tokom dana očekujete nešto veći intenzitet odziva? Pa trebalo bi. Biračko mesto 26 u Novim Banovcima u osnovnoj školi. Moj sagovornik je ponovo Marijan Milovanović, predsednik biračkog odbora. Kako teku izbori i kakva je situacija sa odzivom birača? Sa odzivom birača je dosta dobra situacija. Izbori teku u fer i korektnoj, što kaže, atmosferi. Borbe, atmosferi. Tako da na biračkom mestu 26 do 2 sata 502 je izašlo, na 27. je izašlo 634, na 28. je 644, tako da je to 1880 izašlo glasova, znači to je nekih 27-28, znači protiču u fair, korektnoj atmosferi, nema nikakvih, što kaže, incidenata i sada se upravo kreće na ove koji ne mogu da dođu, znači koji su kućne posete, kućne za teško posete, pokretne. Da, znači kod nas na 26. imamo ih 8, tako da sa 26. ćemo krenuti evo upravo za koji minut. Zoran Debić, predsednik biračkog odbora na biračkom mestu 28, i pre podne smo se čuli i prošlo je već nekoliko sati. Kako protiče ovaj izborni postupak u Novim Banovcima, odnosno na vašem biračkom mestu? Pa jeste, prošlo je od jutra, ali evo, bez ikakvih problema, znači izlaznost je poprilično dobra, nemamo zastoja, nemamo smetnji, znači protiče sve u najboljem redu. Da li ste možda imali posete posmatrača ili članova izborne komisije? Jesmo, bili su nam posmatrači i oni su konstatovali da se u redu, tako da nema problema u principu. Funkcioniše sve kako treba. Imali možda kućnih poseta? Obavili smo kućne posete, završili smo to, koverte su tu dosta zapečaćene, stavili smo u kutije, tako da i to je rešeno i